Да. А ты? Там двойку. Добре, айде, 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 момче, айде. Може. Чак, чак, айде. Упалили си мене, бе, бъдате. Да. Поведи клип. Стани, бе. Добро си има, айде. И чуемо ли има люди овде и люди добро дошли в нови клип и люди данас играмо за мене и два мили. Гадалци, молим вас донирайте лайкови за ова два момка. Хайде. Кад доќемо да заменим, да заменим ови два низа. Мама се интенбирала и решил за себе. Добро бре. Реши, реши. Мора знамо дужину кој ќе да менимо и... Ајде, знам некој напреди. Треба знамо дужину од мањи низ, јер не може... Из кој ќе ставимо... Ова, објаснам, пичку материја. Ај, кај што треба рај за... Милан е рекол, Милан... Милан је рекао, брате, да се подразумява су низови исте дужини като ли је фесо. Милан рекао може, брат. Милан рекао може. Нама је рекао не, зато што је рекао да неће да нам даје слични задаци који даје вама. Па јеби га, брате, Милан. Даваће се не дали неће. Да опет будем ја. Dobro, a co bude rozumím, bráde, mora to je zna dužina, bude bude rozepče. Da, znači menjem ovako. Ti manji možda smestiš u veći, ali veći ne možda smestiš u magiji. E, sad kad doćeš ovde da dođeš da menjaš, ne može, nema ništa. Tako da moraš samo tri puta da menjaš, a to tri puta dobijaš dužinu ovog manjeg niza. A, tačka len, bret. Jeste. Piši plus tam. Piši tabela, brate. Nije tabela. Tabela. Kretar da pravim tabelu, brate, i plusi, brate, da. Dobro. A tabela? Kaj bi tabela? Za... To je jasno, ali? Jeste, brate. I ovo je jasno. Da, da, brate. Na što smo manji bili. Sve je jasno. Sve je jasno. Sve je okej. Sve biće okej, brate, samo me ne zove. Što ti Kijana i gleda? Kijana se raspevala, brate. Mogu ti pevam terc ako hoćeš. Može. Jednako Beodi i Beodi jednako Pom, brad. Piši tamo i meni plus 1. Veš, u Excel tabelu. Uff, to nam je cijel zadatak. Uglavnom, fora je ovo da skupirate ovo. Ali čekaj, nisto li će zajebalo se, čekaj, stani. Ti si našao niz sa manju dužinu, jel da? Da. I na tebi fora ide od 0 do manju dužinu i šta smešta tu? Elementi iz manji nizu veći ili veći iz veći u manji. Ma da li, ne znam šta si napisao tu, nisi li se zebao da smešta iz manji u veći? Iz veći, da, iz veći u manji. Ono stavlja iz veći u manji pa iz manji u veći. Menjim mesta, Đur. Menjim mesta, da. Dobro... Jo, dobro, ne razumemo se, ali... Ali se ne razume. Otprilike. Čekaj, stanem da vidim. Sve okej kao, sve okej. No, sam dobro objasnio se u sliku, iskreno. Dečko, mnogo složiš na te gluposti. Ne, možem se. A dečko, što si u Paint, brate, hoću Photoshop. Nemam još instaliran Photoshop. Onaj Adobe Illustrator, brate, on dobar. Stanem, čekaj, znači, mi nađemo manju dužinu i sad ide do tu. Dobro, manje družine. Tiši malo, tata. Ma neću, sine. Obšte. Brate, gledaj što smo mi radili. Sad ćete li se ovo, brate, ona, brate, ima noge ko parabola. Lol. Sve se mi otvorim. Samo otvorim na gore, brate, pa rotiramo za 90 stepeni u levo. Reši. Pozitivno A, brad, otvorno gore. Scale X, brate, Scale Y, znači CSS design, najjači. Sašo Spanac, brate, Spanjol.
Daj bre, Acu, koji si pisao, brate, ovo nema smisla. Nije bre, dobro je, pa dobro je, Đole. Ne, brate. Šta ti nije jasno, Ćole? Pokušaj da mi objasniš. Čekaj. Ili da gašim stream, da ne rekordujem. Ne ide, brate, pa evo ovako, što se pokazuje u beskonačno. Šta bre? Te brbe, gle. X teži beskonačno. Ma ne, kažem za OBS, što ovo... Što nešto u beskonačno ide.